ti koliko, 3 sekunde. Aj se nemoj da feedaš. Kad sam ja feedo, brat? Misklik sam Garana. Ma seru bre obojica. Kaki cigarin bre. A i misklikovo je teleport isto. I teleport je misklikovo. I Thunderlord isto. A joj. Ne za Jax support može. Jax. Može tamo da stane brat. Kaže, hoće biti kastama, pozdrav, najbolji si, samo tako nastavi Mika Cigan. Najbolja poruka koju može postati. To je ono kao kad šalješ na TV, znaš, daćeš 60 dinara, pućeš pare, ali bar ćeš reći brutalnu poruku, brat. Svaka ti čast. Znaš šta je Mika spao, da ga Grci boostaju, brate. Grci najgori u igricama. U stvari mi smo, pa onda Grci. Tamo onaj Ryze mrtvi. Kak se zove onaj Ryze main? Grk. Ne bi znao. Neće Mika da mi gifta skin koji šupa. Znaš kako bi bio dobar kao... Napušite Miku u chatu, da će gifta skin. Hajnun, napušte Miku, svi u chatu Miku napušte, tu neće da mi gifta Hajnun Yasuo, ovog Yasuo. Hajnun Džina. Da igram sa skinom tu finu, a neko neki seljak. Da pokažem dominaciju nad ostalim midlanerima, kao na primjer ovim Džinom. A vidiš što on ima ovaj... Nije Džin je AD carry. AD carry? A da ima heal. A Katarina na midu, o, će se provesti lepo. Ili ima 600 poušora, ima samo jedan, o, si spalio lik, brati, ja ću ga uništiti sa kredima. Pa si krenuo. O, gde po Helta, sine moje, gdje ćeš? Gdje ćeš na Rusiju? Evo, već zuzio sam dva kripa, ali... Moram da vardujem da me ne bi ubili. Jungler 100% će biti besa na mene što pokujem Katarinu. Ja ću možda malo pušovati tako da ne najde se na čemu na midu velikome. A sad si ispalio žešće. Ajde, uplašila se malo čurkica i onda ne smije priđe. Aaaa, promašio sam kripa. Ajde, dobro, bit će u redu. A se farom, ko se ljačina neka najgore. Evo mi ga Judir stiže. Dođi čika Judire. Nunu je tu, ajde, ajde Nunu, ajde! Ajde Nunu! Prst blad, idemo dalje. Gde ćeš u zamku, sine, pa ne u zamku! Ne, probaš, ne! Jaj, šta u zamku? Ja, slabo ga je slovalo, realno, imao ni speed. Dobro je, bar sam uzao first blood. Jao, ajde još uglete ti, brate moj. Ovo Jax je očajan. Jel'il? Po čim, pa jel' to onaj moj fan što kaže samo normale hoće da igra? Znaš kada ću ga zvati sljedeći put u normal? Kate, evo ti zadnje pare, nemam za kruh više, kupi si skill i ne hejtaj, Jack, Mika, Bog, Samira. Da si ti Kate Kate, ili si Kate neki Kate. Ja ne znam u stvari, ne sjećam se kako beše tvoj nick. Moram i kupiti, tati da li Kate Kate ili je Kate neki... Neki prevarant, koji se pretvara da je Kate. Ako si Kate Kate, onda lijep pozdrav za Kate Kate. Živa bila. Nismo te zaboravili. Nemam više mane. Ono da ima double Doran. To jest neće Doran uzeti kao ba. A kako nisi umro, kritovo sam te. Čak igra supporta botlane uzme potove. Jao, Jack zajebu si rofla. Oće ovo da me prekida sad, ne ajde me da igraš, aj pusti me se recallen. Ko čovjek, ko ljudine, lepo vidi, op, trš, bravo. Može.
Nije mi za čizme, uzet ćemo još jedan potion. I ko bog, brate. Nisam napunio manu, ali to nema veze. Više nikad ne igram Ade Carry s tvojim fanovima, nikad više. Kao sad ne zna, znam, setio sam se, nisam znao dok sam igrao s tobom. Zato sam se malo i flame-ovo, pošto nisam bio siguran. Čisto vidim kako ćeš odreagovati. Ali dobro je. Kao sad ne zna, ja... Ništa ja ne znam. Ima kritove pa ovdje, neće. A ovdje hoćemo. Op. Nećemo jednu zamku ovako, lepo, dobro dođe. Budu da me genkuju. A nije umro. Sad imam ulti, mogu da rešetiram ono na botu. Brate. Da rešetiram na botu ili? Ne znam. Možeš. Ovijek je mrtav. Ne, što si stao? Daj bre, mrtvi bug. Što nisi došao da rešetiraš? Ma, došao sam, djavo. Da, ja sam mislim. Krit, krit! Iju, šta radim? Iju, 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 iju. Ovo, ako niste zaslužio skin zbog ovoga, pa ja ne znam zbog čega sam onda. Miko, dreši kesu, pogiftaj skin. Giftaj skin, Miko. Sve sam, sva govna sam pobio. Nema više govana dovoljno na midu koliko ja mogu da ubijem. Kako ste usralo, brate? Nema dovoljno govana na midu koliko ja mogu da ih ubijem. Evo ga još jedno govno stiglo. Kako te usralo? Kako te usralo? Ti nemaš pojma, ja sam. A ima i ulti! Aaaaaa! Da nije imao ulti, ubio bi ga. Cigan da me nije knock-upovo, bio bi Q i basic i ubio bi ga, brate. Ipak imaju dovoljno govana. Preračunao sam se malo, ipak su imali dovoljno broj govana. Kako je ovaj otišao njemu na topu, brate? Kako igra sve s nubovima, brate? Ja ne mogu da verujem. Mika disconnected from stream. Ja sve sam poušao i ispucao, bre. Ovo da izbaciš na YouTube. Support item, Jax, support item. Nazvat ću klip SN ubija govna. Kako tebe sere SN? A šta me sere, sve čist kill, brate, kako može me sere, brate? Igram treću partiju sa Džinom i kao me sere, kao nisam da mučio za tri partije, a? Aha, SN pro Džin. Kad god je SN dobar, onda ga sere, a? A, SN, pa ti znaš da sve najviše s tebe. Ali ovo te stvarno usralo. Ma jeste usralo. Pogodi je, pogodi kurvu! A se uživao. Lefti jebe me se. Oho, vidio! Da sam pogodio još jedan, ubio bi je. Al nisi. Evo pogodio sam, jel okej sad? Jeste. Jel mi sad cere, a? Jel mi sad cere? Kaki ste šupci svi vi, sve do jednog. Sve do jednog, jel se ne cere. Usralo ga. Usralo je sene, a ja 4-1 derem vamo govna bre, kidam. Jel se ne usralo. Eee, nevernici. Joj, Jax, brate moj. Niko ne veruje pravi skill. Brate moj. Jax mu bara, a? Leba mi. Leba mi, brate! RIP IN PEACE! O, lepo je, lepo si dodge-ovo. Imaš dodging skills. RIP IN PEACE, gotovo. Sad flash taunt i to je to. Jebo mi majku. Vlad me promašio taunt, ali... Jao! Može autogram, može. Miko, kad se pojavim na champion loading screen ili šta je kako se već zove to. Znači, hoću da vidim skin. Ako ovi moji plevi nisu zaslužili skin, ja onda ne znam stvarno. Znači, hoću sve po zasluzi. Ja sam... propali smo. Ko je propao? A bot lane, a ne izigneš u životu bot lane.
Stavio je van šupak. Če mi siđe Wukong cingaština. Šta ćeš Jack slebati, kakav blue mrtvi. Ma gdje ćeš uzima blue, beži za to, a sti nuno blue. Gdje o? Aj Jack se drogiraju sam. Ma on čim mi traži normale, znao sam ja o čemu se tu radi. Čim nešto neko zahteva, odmah znaš da nema pojma. Može, napadajte ovo ono nešto, ajde. Q stan. Q stan, da mora Jax. Pa Jax, da. Ja mogu da sedim i da gledam, brate. Kićur. Da ih ja rešetiram, da? 400. A sad znaju da si tu. Pa nek znaju šta. Moguće, ima ignite, tu ubite ga! Ma kurac brate, nunu farma, opet. Evo ga ove. Ti su gubili, jas? Ajde gara, nunu! Ubišena, ubišena! Nuno nema, nunu. Dobro, ne mora, ajde, ajde. Evo ga, rip in peace. Trš, 60 golda sam dobio, jupi! Moš ti to, moš ti to! Moš, ne moš ti to! Može, može, može. Ne moš ti, moš, moš ti! Ne znam lik da kajtuje s Garenom, brate. Sve što treba da radiš s Garenom je da znaš da se krećeš, brate. To je sve. Ali gleda, i to je preteška lekcija. Upao sam u veliko sranje, nisam trebao. Bez veze sam im dao shutdown. A za me kill, moš misli, brate. Moš ti to. Neću da farmam jedna, ukupio sam kao... Inače, hvala Kate na donaciji, živa bila, zaborio sam da se zahvalim nisu. To je muško ili žensko, brate? Kate je žensko. To je prvo žensko koje ti donira SN? Da. Da. O, milestone. Sam možda se kuči. Morat ću da ostavim Kate jednu majicu kad budem pravio. Jednog rozog Tibersa. Tamo na proleće. E, zašto mora roze? Što si takav? Zašto ne? Ženska, brate. Što si seksist SN? Zašto mora da bude roze da bi bila ženska? A dobro, bit će plava, eto. Ja volim roze. Siva onako malo. Što? To onako malo, kako da kažem. Ajde, Jax, Jax, stoj! Šta daj ti? Ja ne izigram, SN ja ne izigram. Znači, ja sam ovdje tučenik, stoji, gleda me. A šta će lik, vrate, on hoće normal da igra, neće da igra bot. Nije Nunu kriv, sine, nije Nunu kriv. Ajde, Jax, playmo je sada. Evo i krenuli su, znači obojica će dobiti ban jedan. Ali mene gankuju sad, zato mi ovaj ide ovako prilazi, kako ne zna da sakrije gank. A ja ću sad samo da farmam, niko da me ne gankuje, niko ništa, molim vas. Ne da ih mutujem, brate, ne mudi sluša. Ne, da on ima Wukong, to je. Ovaj i ovaj. Jel nešto radim, jel nešto bijem, šta radim? Šen, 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 stišta. Neće pobeći! Ne punim, ne punim! A, double killovi, ne mogu ništa. Jaxe, spasi me! Spasi me od tuge! Spašće me, djavl, ajde QA, QA! E, stan! Prestan! Je li ubio nekog? On se bije sa Shenom. Jaaa, ne Shena, ubi Wukonga, neee!
Viš kako mogu kad sam sam na lane, viš kako mogu kad sam sam na lane. Moram da potvrdim da stvarno nema pojma, nisi ga flame-o bez veze. Nisi ga ni flame-o, samo se stoja lik kad sam ja napao. Da, da, samo se kudio ga. Can confirm. Imaš nekog tu? Imaš, šan. Ma, ima i puno. A vidi, nemamo ni jednog warda, brate, gledaj. Ne! Samo moji na midu stoje wardovi. Živ sam, živ sam. Živ je Rofl, umro nije. Živ je Rofl, umro nije. A viš što i farmuje lane, svoje puko turet, pa sad moj pušuje. Iš, mrš, čibe! Gori se! Te nisam vidio. Kaka se ovo pitanja, zašto muškarci imaju bradavice, da li podržavaš pedere, igram džina, manite me homoseksualnih pitanja. To ćemo za neki drugi stream staviti, danas igram džina. Sad se ova kata gadna vratila u game, a bedna je. Bedna je ko beda, ko jadi beda je bedna. Ovdje nemam nigdje ni warda, ni moram malo warda. Bedna koja sam. Yeah. Bedna ko jadi beda. Moram da ispušujem lane duzem ture, brat. Jesam definicije jada i bede, kapa. Šalim se, jesam šalim se. Ma znam, brate, opusti se igre tu, kidaj taj bot lane i čuti. Ušao na kine taj bot. A ne! Ne! Dobre. A ne mogu djebati, a viš to me mrze mamu im njihovu cigansku, garant su neki pre-made isto. Daj, osposavaju ovu katu. Ruši taj turret. I ovaj nun nije lepo, Genko, i ovaj nun. Ruši turret. Flash udare turret. Gaga. Kaka, papa. Nikad više botlane. Nikad više botlane. Nikad više botlane. A, da napišem. Jesmo srušili turret, jesmo. Wooo, jeet! Jubiii! Turret! Imam dva metka, ali mogu biti dva metka, ne mogu. Kad džin stoji onda napuni, a kad se pomera onda neće da puni. To su dobro uradili. A, on nisam je bindao. A da, joj ćete prestati dolaziti! Aaaa, ne mogu, brate, kampuju me na midu, ne mogu se mrdnem. Jesam srušio turret? Nisam, sad ću. Aaaa, neću opet. A šta Nunu ovaj radi? Nije gankovo ni jednom od onog prvog puta, brate, samo je umro tri put. Došao. Lik je sedmi level. Aaaaaa, fanovi moji, šta radi, ste igrali LOL kad u životu? Još igra Nunu, a sedmi level, dva put klikne, ubije kamp. On ide da gankuje. Idi kampuju kampove ove, brate. Evo ga, četvrta smrt. Jaaaa. A svi hoće normal da igraju, samo normalni da igraju. Samo Arame će ti meni igrati. Aramama. Pa tamo što više nafidate, to se pre završi partija, pa nam bude svima lepo. I meni i vama. Da li mi je turret živ? Džin je kopija Jinx. Kampu i kampove. Nemoš brate, nemoš ti ovo. Kakav blue crni. A ovo samo dolaze na mid, samo stižu brate, samo pristižu. Evo daj, iz koje rupe ispadate više. Miš je. Oh. Aj stižem na bot brate. Tamo završi. Šena ne možemo ubiti, ali Džina možemo. Može mi Shana. A vidi ovi opet na midu, gledaj, obojica vidi. A crkli da bog da i vi midi. I sve. Sad ću u zamku da ih malo usporim. Evo ih stižu šupci, ne možemo ništa na botu, bešte. Kaže, ajde stani ovdje. Stiže Nunu da umre, gledaj sam. Stiže Nunu, prvi će da umre. Ja sam joj spalio sam. Kako sam ti spalio? Prvo se dođiš vamo. Ovo je Jaxi uletao. Moramo za njim. Gdje sam ja rekao da nećemo da ulećemo i ćemo bežimo. Evo pucam iz puške. Kakva sikira, samo vidiš sikiru leti.
Navucite ih u žbun, imam dva trepa. Žu! Ovo će biti lep ulti ako pukne. Ajde! Kako ste gledali? Još zaustavljen ulti. Može, Jackse, tu sam, ne brini ništa, tu sam. Tu je Chikesan, sad ću da gubimo. Nećemo? Oni su na zmaju. Ova ima malo healtha, sa flashom ću ubiti, realno. O da, što bi on se zaletao na lika koji je na zmaju. Go Nunu, go! Vidi Nunu, pun healthi, beži prvi! Ja ne mogu da verujem, ja ne, šta vi radite, vrate, koju ste vi igru do sad igrali, nemojte da igrate LoL više. Kažem ja sam. Nemojte, brate, lik prvi se vraća iz baze, pun healthi, prvi beži. Kažem ti, ja sam kažem. Pa možeš prići, baciti ene, pa onda bar pobegni, bar nešto probaj da uradiš. Jao. Aj sad, SM. Daj, ubi ga. Morali smo da se trejdemo, smrt za smrt. Jebi ga, moram. Šta ovaj stao, ulaži u žbun i stao, sad će da umre, gledaj. Neki ubacati dok traje pasiv, jao, kaki su ovo fanovi, šta je ovo? Ju, brate, pa ja nisam neki pro igrač, ali ovo je. Sad će Nunu 100% da umre. Nunu umire za 3, 2, 1. GG! Ja sam njima već jednom 100% rekao da ne igraju normal, a viš zajebali su me. Znači, prevarili su me, drugi put zvao sam ih i evo, ponovo se dešava isto. Istorija se ponavlja. Jo, fanovi, govna. Ajde, zusti se šena! Trči! Go, Garene, go! A oni čizme nema lik. Ima, kako je tako spor. Gle što je spor lik, brate. Oho, evo ga, stan! Idemo, opa! Uj, za malo, Hoću ja srušit turret. No, please ignite, no! Ne vredi, ja tiltujem sad, ja sam glup ko kurac, ne vredi. Ovo smo izgubili, ajde da predamo, ajde. Budimo časni u porazu. Budimo časni u pobedi u porazu. Naravno, neću deći da glasio. Sa ovo mi je zadnji normal, tako da slobodno igrajte, izigrajte se do kraja. Koliko god možete, zapamtite. Šta igramo, kasno je posle ovoga? Zove se Gino naramu. S onim ultom, brate. Daj, ceo tim botlane. Propos. A hoćemo pobediti, brate, znaš kada će joj pobediti ovo nikad. Nun nema buc. Naravno, Garen full damage, a? Nije. Biti neko nekad sa low HP, da ja mogu možda nekog da ubijem, neće niko, samo naš. Šta rade ovi? Umiru, a da, šta će drugo da rade? A ne bi naišao na zamku! Pa nema, boga! Ajde, Jackse, možeš ti i to, Jackse, možeš ti i biti, ja znam.
Ova partija će trajati do 50 minuta. Ovi ne znaju da pobede, a ovi moji nemaju pojma i to je to. I možda skočiš pa da stabiliš ili nešto, a? Bindovan je, gde je tvoj stan sad? Nigde, a? Da, ali ga ovo, zna da ukrade kripa. Garen kao mene da gankuje, ne njih. Znači on dođe ispred mene lik, brat. Ne, digo me u sred ultija, mrtvog. Ego Shen. Blago nema. A, evo ih svi, brate. Ma svi su tu, nema ništa. Daj, brate moj. Joj, joj, joj. Ti si belaj boj. Da ti to palo na pavim? Ne znaš belaj boj. Pa kad si je ukopa kao belaj boj. Tauntovan sam, spasi me, Nunu! Uuuu, aj se nafidali, jeste ga nafidali ko govro, nego šta ste, vidi ga, ima i ovaj drugi item, još ni, ima treći item, još ni drugi nisam izbildova. Kog ste ga nafidali, ja 11-3. Joj, šta mi radite, joj, rođeni fanovi mi ovo urade, joj, baš. Ja baš smo predali. Više, nikad u životu više neće igrati botlane na tvojim gamerima, nikad. Nikad. Moram neće ova dvojica ni igrati, brate, više. A mogu da se oproste s normalima. Vidite, onda znam...